Dobar dan ponovo svim i mojim i bivšim i budućim članovima i tuđim članovima. Od mene Aleksandar Aleksić se zovem, naravno to već znate ko sluša. U prvom delu sam objasnio otprilike prednju stranu, glavnu stranu, to je društvenu mrežu, pa sad tu nema šta više da pričam, nego da idemo u drugi deo. Jednostavno, FutureNet treba shvatiti kao jednu platformu koja omogućava 3 načina zarade. A da krenemo. Evo, ulogovan sam u svoj nalog i idem na ovaj dolarski značić ovde gore, gde kliknem i idem u back office, znači u svoju kancelariju. To će vam ponuditi baš ta 3 načina zarade u koju želite da uđete, koju želite da koristite momentalno. Ništa se ne mora u FutureNetu. Znači, apsolutno nema nikakvih ograničenja, obaveza tokom rada ili tokom korišćenja. Tako da možete da odaberete bilo koju od ovih načina zarade da bi u njih investirali. Sad možda će neko kazati, ja moram da investiram. Pa šta mislite, koji biznis se može pokrenuti, a da se ne investira? Nijedan. To što ima tako ponekih klikalica i nekih programčića gde možete zaradite par dolara mesečno samo nekom aktivnošću, to ne zovemo biznis. Najbolje je imati u sva ta 3 područja po nešto. Najlakše je naravno u velikim investitorima koji imaju para, 5, 10, 20, 50 hiljada dolara, pa će da ubace unutra i naravno da će imati odmah zaradu. Zarada, naravno, ja delim na pasivnu i aktivnu. Svaki od ovih načina zarađivanja ima svoju i pasivnu i aktivnu zaradu. I kao što sam malo prispomenuo, najbolje je imati u sva 3 po nešto, jer onda ste kompletni u nekom promovisanju dalje. Jer verujte, većina članova će da uđe u program onako kako ste ušli vi. Kod manjih igrača i početnih sigurno. Pa samo pogledajte recimo da neki vaš prijatelj koga poznate, kum, šogor, brat, sestra, tata, mama, bilo ko, da hoće da se učlim, pitaće, a kako si ti krenuo? Onda ću ja tako. Pa znači, u cilju vam je da koristimo sva ova 3 načina zarade, ja naravno koristim sva 3, a ne samo jedan. Što recimo kod sponzora dobijate veće poene i ugled i više će se sa vama pozabaviti kada naravno imate investirano u sva 3. Koliko je sad to, to ćete vidjeti sad iz priloženog priloga. Pa tako idemo u FutureNet, u prvi način zarade, takozvani nagradni program ili Matrix. Evo, klikam na to. I šta? Vama se pojavljuje ovde 6 pozicija u Matrixu, u matrici. Kod mene su sve u boji zato što ih imam sve. Imam Royal poziciju još negde od 10. 11. meseca 17. godine. Kod vas će oni biti beli, znači svaka ova pozicija se kupuje. Šta dobijate za svaku poziciju? Evo recimo, prvo treba reći da se pozicije redom kupuje. Ne možete da kupite $50 odmah
ili 500 ili 100 ili morate ići redom. Nemate ograničenja kad to treba da uradite. Možete odmah da uradite svih 6 pozicija, možete vremenom, kako imate para ili kako zarađujete, da investirate u to. Sad, pošto su meni već uplaćene pozicije, ja ću otvoriti prvu od $10. Za uplatu $10 matrice vi dobijate 1000 poena, medija poena, koje sam objašnjavao u prvom delu. Tamo ste već sa registracijom i ispunjavanjem one ankete i postavljanje slike dobili 1000 poena. Sad ćete dobiti još 1000 poena. Zato se zove nagradni program, jer za kupovinu medija poena MP dobijate mesto u matriksu, u poziciji. Evo, a šta dobijate sad? Evo, ja sam otvorio kod mene moju poziciju od $10. Dobro, sad nije važno sad, naravno, posle koliko vremena, koliko radim, naravno da imam i rezultate, ali recimo ovde vam kaže da mojih aktivnih direktnih partnera imam 26, da ukupno imam 74 čoveka člana u toj poziciji, da eto sad momentalno imam za isplatu $25, naravno bilo je tu mnogo više, ali se to vremenom i troši, i skidam, i podižem, i uplaćujem i tako dalje. Znači, ovo ste recimo tu vi, to jest ovde sam ja. Prvi vaš učlanjeni kandidat koji uplati $10 matricu, dobije 1000 medija poena, bit će smešten na prvom mestu sa leve strane. Ovi svi sa tačkama koji imaju na sebi, to su znači moji direktni partneri. Njih sam direktno na svoj referral link uključio. Ovi koji nemaju tačku na sebi, to su članovi od mojih partnera direktnih ili putem spillovera koji su došli u moju maticu. Znači, opet podsjećam, i to ću više puta podsjećati, da je ovo $10 matica. Svako od njih 74, koliko je tu, je uplatio po $10. I dobio je tih 1000 medija poena. Kad mi je došao drugi član, postavljen u sredinu, treći je postavljen na kraj i u međuvremenu je ovaj prvi učlanio 3, pa moj novi član nije došao tu na početak, nego je raspoređen ovde. Uvijek se, znači, prva s leve strane popunjava, pa onda sredina, pa onda desna strana. I sad, na bilo koje otvaranje nekoga člana, ajde koga da vidimo, da otvorimo, evo recimo ovoga, vidimo šta on ima napravljeno. Znači, sve je dostupno, na search možete da potražite člana, da vidite uopšte da li je kod vas u matrici i gde se nalazi. Šta je tu sada bitno? Bitno je da se ta matrica mora redom popunjavati. Ne može da ostane prazna mesta. I prvo da kažem da svakim dobitkom novog člana u matricu, u ovu sa $10, vi dobijate dve vrste bonusa. Dobijate friend bonus i matching bonus. Kao prijateljski bonus i matching bonus, to je kao od direktnog člana. Zavisno koju matricu imate zakupljenu, vi toliko posto imate zarade od vašeg direktnog člana. To je taj matching bonus. A friend bonus dobijate kad recimo, evo, ovaj tu učlanim nekoga, vi ne znate, ni ne poznajete, nikoga ni šta je,
i on njega učlani i vi ćete dobiti 5% od njegove uplate, taj takozvani friend bonus. Ako, znači, direktno uključite na sebe preko svog referral linka, dobit ćete opet friend bonus plus matching bonus. A taj, kako sam rekao malo pre, matching bonus zavisi od koliko tih pozicija imate, da li od 10, 25, 50 i tako dalje. Od 10 dolarski, u ovoj poziciji 10 dolara imate, kako sam rekao, 10% zaradu od direktnog člana. No dobro, to ćete vremenom da vidite već i pratite. Idemo nazad. Znači, to je 10 dolarska matrica. Vi ste, recimo, zakupili 10 dolarsku matricu. Svaki vaš član mora isto da krene sa 10 dolarskom. Svaki, znači, vaš novi član će da dođe u tu vašu matricu, sa što sam bio otvarao. Matrica ima dubinu od 10 levela. 10 levela ili 82.572 mesta. Tako da sad ne pokazujem podatke koliko je šta je, ali strahovito puno novca se može zaraditi samo od tih početnih 10 dolara. Naravno, to je na jedan dugotrajniji period, to nije brza zarada, gde se raspoređuju, pogotovo u tom spilloveru, članovi od vaših sponzora, njihovih sponzora od gornje linije, jer matrica, kako sam spomenuo već, ne može da ostane prazno nijedno mesto, nego kad se kod mog sponzora popuni, onda se oni prelivaju kod mene. I svakim tim dobijanjem člana od mog sponzora ili sponzorske linije, ja dobijam 5% friend bonus. Ne dobijam matching bonus, pošto nije moj direktni član, a dobijam 5%, znači friend bonus. E sad, 5% na ovih 10 dolara je nekih 50 centi. I sad, oni 72 što sam pokazao da imam člana ukupno, nisu tu sve, naravno, članovi koje sam ja uključio, ili moji, nek su mnogi došli tu i od sponzorske linije. Odlučite se posle dan, 2, 3, 5, 10, nije važno koliko, mesec dana, ili hoćete odmah, da uplatite i 25 dolarsku matricu, to je poziciju. Dobit ćete za to 2500 poena medija, što će vam biti sabrano na prethodnih 1000 i onih 1000 početnih. I evo sad ulazimo u 25 dolarsku. Svi koji su uplatili 25 dolara nalaze se samo ovde. Nigde se drugde ne nalaze, nego samo ovde. Isto su s tačkama moji direktni. Ovde u ovo imam 11 direktnih mojih ili 58 ukupno. I svakim dolaskom kod nekog mog člana, nekog njegovog, ja dobijam friend bonus 5%, a on dobija, kako sam rekao, friend bonus 5% i matching bonus zavisno od pozicije koju ima. On u ovom slučaju ima uplaćeno 10 i 25 dolara pozicije i sa ovom drugom ostvaruje 20% matching bonus od svoga člana direktnog. U trećoj poziciji su ljudi, članovi koji su uplatili 50 dolara. Šta dobijaju za ti 50 dolara? Dobijaju 5000 medija poena, koje sam pričao u prvom delu da mogu da se iskoriste za plaćanje, znači onih alata elektronskih ili pri kupovini nekog proizvoda sa shopping platforme. Znači dobija 5000 poena i svoje mesto ovde i naravno ja dobijam 5% friend bonus i matching bonus na ovu poziciju je 30% od direktnog člana. No, verovatno to ne razumete još najbolje, ali, kažem, vremenom ćete saznati, a uvijek možete pitati i sponzor da vam objasni ako zna, jel naravno.
Tako, znači i stotka, evo idemo sad u stotku recimo da otvorimo, ima naravno manje tu ljudi, najviše ima u $10, pa manje već i tako dalje. Uglavnom, popunjavaju se i kad tad, bilo od mene, bilo od mojih sponzora, popunit će se apsolutno i svaki putom. Znači ovde pazite sad, znači u $100 matrici 5% kad dobijete od friend bonus, to je $5. U $500 matrici, poziciji kada dobijete friend bonus od nekog člana koji je neko uključio ili ste ga dobili od sponzorske linije, dobit ćete $25. U $1000 Royal poziciji, kada uključite neku, naravno, kako sam počeo da govorim, 10% imate direktnog sa $10, 20 sa 25, 30 sa 50 i prva biznis pozicija, takozvana, koja vam treba, koja vam se računa u napredak, je sa 100, tu imate 50% direktnog bonusa, direktni matching bonus. Znači, da bi došli do ovih $100, treba da uplatite 10, 25, 50 i 100, ili ukupno $185. To je prva biznis pozicija na kojoj, znači, imate pola od svakog vašeg direktnog člana koji je nešto uplatio, koji je kupio medije poene. $500 matrica i $1000 su najveće, i one se popunjavaju i kaže se da će svako biti Royal. Ja naravno sam to ispunio još prošle godine, pre, znači, 10 meseci, jer jednostavno sam ozbiljno shvatio ovaj posao i investirao sam, normalno, i to mi donosi prihode. Ovde imate mogućnost da kupite još medija poena i pored postojećih, zato ja imam 181.000, bilo je tamo nešto i više, zato što sam na svaku ovu poziciju dobio sa ovih, recimo $1000, dobijate 100.000 tih medija poena. U ovoj matrici ili nagradnom programu, naravno, kao što sam spominjao, postoji aktivna i pasivna zarada. Aktivna zarada je, znači, od vaših direktnih, od kojih dobijate matching i friend bonus, a pasivna je friend bonus koji dobijate od vaše sponzorske linije, kad tad neće to odmah da bude, da se razumemo, znači treba da tu prođe 5-6 meseci sigurno, da biste vi od svoje sponzorske linije dobili člana. Ja ih sam već dobio jako puno, već ne znam koliko, ali ne razmišljam o tome. To je otprilike objašnjeno, ja mislim da ste me shvatili šta je pesnik teo da kaže, to jest ja, oko matrice. Šta još treba da se kaže oko matrice? Evo, razmišljam. Da, još jednu stvar, recimo jednu važnu stvar. Vi recimo imate 10 i $25 uplaćenu matricu i neki vaš član isto uplati 10 i 25. I ok, on se nalazi sa $10 uplatom se nalazi u ovoj poziciji, sa 25 ovde. Posle nekog vremena on vas obavesti ili ne obavesti, što najgori, recimo momenta ako nemaju komunikaciju, da hoće i $50. Sad, zato treba da bude fair play i da, recimo, član kaže svom sponzoru, ako sponzor nema sve pozicije, slušaj, ja ću da uplatim $50, ajde, gledaj ti da što pre to uradiš. Kažeš, čekaj, a šta bude ako vi ne uplatite to? A uplati vaš član? Pa otići kod vašeg sponzora koji to ima. Neće biti u vašoj matrici, nikad više, i sve što bude radio u toj poziciji neće biti kod vas.
Jednostavno vi nemate tu poziciju. Vrlo logično. I onda, to sam imao ja. I moj član mi je rekao, 10-25 kad sam imao, kaže, ej, Aco, ja hoću da uplatim 50, dobro, aj sačekaj dan, dva, da se snađem i da skupim malo na balansu. I ja sam uplatio, otvorio to, i on kad se uključio, nalazi se kod mene tu. Sad, recimo, imao sam člana koji tu uživo u Somboru, sa kojim sam krenuo u prezentacije, koji je samo $10 uplatio. Ja sam mu rekao, ne možemo tako raditi. Aha, hoćeš više para. Neću ja više para, nego ako već tebi pomažem da radiš i da zaradiš, onda hoću da to moje vreme, ti par sati što napravim prezentaciju, da iskoristim maksimalno, da i ti zaradiš, naravno i ja da zaradim. Znači, ne možemo samo praviti velike prezentacije sa $10, jer će neki tvoj prijatelj reći, pa ja ću da uzmem do prve biznis pozicije, ja zašto ne bi otišao da imam 50% matching bonus zaradu. A kaže on, ne može niko da uplati više od mene. Pa kažemo, onda ne možemo ni da radimo posao. Zašto da ja ograničavam nekome da ne može da uplati zato što ti nemaš? Znači, treba biti, ne tražim i ne kažem da treba da se odmah uplate sve pozicije, to bi bilo ludost. Znači, jednostavno budite u saradnji, budite u kontaktu sa vašim članovima, napomenite im, ako imate samo 10, znači ako hoće i 25 da uplati, sačekaj da uplatim ja. Ako nemate i nećete, onda pomoz Bogu, šta može da se kaže drugo? Neka uplati, otiće vašem sponzoru. Eto, to je jedna važna stvar koju sam hteo da kažem i to bi bilo sve za matricu. Vidimo se i čujemo u trećem delu. Pozdravljam vas, Aleksandar Aleksić, i želim sve najbolje.